prošli. Puno vam hvala. Na član 13. amandman je podneo poslanik Aleksandar Šešelj. Izvolite. Aleksandar Šešelj. Dakle, nemojte da zaboravimo, molim vas, na nekoliko ovih tema o kojima smo govorili i da sad ovo što se desilo zaseni u stvari najvažnije pitanje sada, to je položaj Srba u Crnoj Gori, nastavak progona srpskog naroda u Crnoj Gori, pokušaj otimanja Srpske pravoslavne crkve. Mi smo već danas rekli zvanično i više puta pozivamo da vlada Republike Srbije traži zvanično sednicu Saveta bezbednosti po ovom pitanju. Dakle, Crna Gora je na ivici građanskog rata, sve zbog samovolje, zbog mafijaškog i kriminalnog režima Mila Đukanovića, koji je uperen na to da uništi srpski nacionalni identitet. Nemojte da nam bude tema samo da li će Boško ili Vukadinović ili bilo ko od njih da ovde pravi incidente, to je sve upereno na to da se skrene sa teme. Tema je šta može Republika Srbija da uradi da se zaštite Srbi u Crnoj Gori. Prvi potez i zvanično treba da bude inicijativa za sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ne smemo da odustanemo i ne smemo da ignorišemo, jer ukoliko mi budemo ignorisali, pravili se kao da se ništa ne dešava, govorili šta ćete, to je nezavisna država, ne smemo da se pitamo unutrašnje stvari drugih država, oni će onda samo ići još dalje, sve dok etnički ne očiste sve srpsko iz Crne Gore, nemojte da to prođe pored nas bez ikakvih reakcija. Hvala. Nema replike zato što je namerno izazvano. Samo ste spomenuti. Na član 14 amandman je podneo poslanik Nemanja Šarović. Dame i gospodo narodni poslanici, evo još jednom smo bili svedoci kako je Boško Obradović maestralno odigrao za režim. Uostalom, zbog toga ste i poništavali izbore na 15 biračkih mesta da bi imali ovakvu vrstu usluga. Međutim, nećemo dozvoliti da se promeni tema, a glavna tema je ono što režim Mila Đukanovića radi srpskom narodu i Srpskoj pravoslavnoj crkvi u Crnoj Gori. To što nije pokušano čak ni u tursko vreme, ni njihovo carstvo nije otimalo crkve na takav način, ni ustaška Hrvatska i NDH nekadašnja, kada kažem ustaška Hrvatska, mislim na ovu današnju, ni oni nisu donosili takve zakone, iako su pokušali da formiraju neke paralelne i kanonski nepriznate pravoslavne crkve, ali režim Mila Đukanovića to danas radi. Kolika je njegova sramota što to radi, tolika je sramota i vas koji ćutite. I sada vidite da je bilo malo više pameti jutros da ste poslušali kada sam o ovome govorio, možda do ovoga incidenta ne bi došlo, možda vam ne bi na taj način bio potreban. Bolje je, dame i gospodo, naknadna pamet nego nikakva, i to što pre shvatite, to će bolje biti i nama i građanima Srbije. Dakle, vi ovde sad se ređate jedan po jedan i govorite kako je strašan taj Boško. Meni uopšte nije strašan i mi smo na vreme rekli ko je on i šta je, ali pogledajte, vas je ovde skoro 200. Nas radikala je 20, ali nikada ne bismo dozvolili da nam nalupa šefa poslaničke grupe kao što je to uradio. Zaista, ovo nema nikakve veze sa vašim amandmanom. Možda ga niste ni pročitali kad je neko napisao, pa vas to oslobađa odgovornosti. Na član 14. amandman su zajedno podneli poslanici Božidar Delić i Aleksandar Šešelj. Izvolite. Dakle, mi smo videli da se ovde ministar Vulin, da je ovde ministar Vulin objašnjavao kako više niko ne može da pritiska Srbiju, kako je Srbija samostalna i ne sme više da trpi pritiske i tako dalje.
a svedoci smo i da je Srbija, to jest vlast u Srbiji, trpela pritiske od strane Evropskog parlamenta, bivših evropskih parlamentaraca i nevladinih organizacija. Posledica toga jeste da Srpska napredna stranka predlaže kandidata Liberalno-demokratske partije za člana Saveta REM-a. Juditu Popović, bivšeg poslanika Liberalno-demokratske partije, Srpska napredna stranka predlaže za Savet REM-a i naprednjaci za nju glasati. Ja hoću da vam kažem, u pravu ste vi, gospodine Vulin, i u Banja Luci se dešava svašta. I dešava se svašta u Republici Srpskoj, i u Podgorici, i sve upereno, naravno i na Kosovu i Metohiji, sve upereno protiv srpskog naroda. I nije slučajno, i to ste sve u pravu. Kad bude to sve počelo isto da se dešava u Srbiji, na čijoj će biti strani Judita Popović i njoj slični koje vi podržavate i za koje ćete vi glasati? Da li će biti na strani onih koji će da brane Srbiju i srpski narod, ili će da budu na strani onih koji nas napadaju? To sve radimo zbog Evropske unije, u koju nikad nećemo ući i u stanju smo da trpimo, dakle, zbog tih pritisaka da donosimo odluke koje nisu u našem interesu. Što pre treba da tu situaciju sprečimo ovde, orijentišemo se ka ODKB-u, orijentišemo se ka Ruskoj federaciji. Vi ste rekli danas, vi ste citirali danas Njegoša. Njegoš je još jednom rekao, kada su mu rekli kao primetbu da je Rusija daleko, da je šteta što je Rusija daleko, i sunce je daleko, ali greje kada hoće. Mi treba da se vežemo za Rusku federaciju i da time zaštitimo naš narod na Balkanu, gospodine ministre. Hvala. Povreda poslovnika, izvolite. Gospođo Gojković, vi, član 107, ovde je flagrantno prekršen višestruko poslovnik i dostojanstvo Narodne skupštine, zbog toga što mi niste dali reč niti na repliku kada sam bio prozvan, ne pomaže, nego prozvan, a pre toga da potrošim, iskoristim 9,5 minuta poslovničkog vremena koje imam, koje mi stoji na raspolaganju. Vi to znate dobro, vi možete obmanjujete one koji ne znaju kako stvari stoji s poslovnikom i grupama. Dok postoji, dok se neko svojim potpisima ne povuče, ta poslovnička grupa postoji. Vi ste mi uskratili vreme samo zbog toga da ne bih rekao i da biste održali medije, odnosno medijum i auditorijum i oni koji nas gledaju u pogrešnom uverenju da su ovoga puta incidenti izazvali predstavnici Dveri. Ja se sa kolegom Boškom ne slažem oko mnogih stvari i to nije tajna, čak smo imali neke opšte polemike, ali ovoga puta on je napravio samo jedan performans kakav se pravi i u Evropskom parlamentu, a napali su ga poslanici, a napadnut je od strane poslanika Srpske napredne stranke. Jedan je kidisao na kolegu Kostića, pa je završio, se odbio kao ping-pong loptica. Dakle, incident su ovaj, ma koliko se inače ne slagao oko taktike i neke druge stvari, ovoga puta su izveli predstavnici vladajuće stranke, a oni su imali neki performans kakav se pravi u Evropskom parlamentu i u Crnogorskom parlamentu. Završavam. Dakle, ono što je strašno, to je da je treba ovakav incident da bi se shvatilo koliko je ozbiljna situacija. Mi smo trebali da pokažemo slogu ovde, zahvaljujući ponašanju vladajuće većine, koja svaki sekund koristi ovde da izvređa malobrojne predstavnike opozicije, mi imamo situaciju koju imamo. Dakle, jasno je ko je napao, ko je prišao ovoga puta. Jasno je ko je ovde predmet stalne šikane, ko je ovde predmet stalne šikane od strane Bosne. Hvala poslaniče, dužna sam zbog građana Srbije koji nisu gledali taj deo sednice kada su vaše kolege iz Saveza za Srbiju, kojim i vi očigledno pripadate, upali ovde u... Hoćete biti toliko parlamentarni da saslušate moj odgovor? Pa molimo bojicu poslanika da me puste. Evo. Da, video on snimak bez problema. Upali ovde u salu Narodne skupštine Republike Srbije, stali ovde ispred stola, napali Arsića i napravili, izazvali, pokušali fašističkim metodama ovde da naprave haos u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Jedino što smo zapazili da ste vi sa svojim kolegama iz Saveza za Srbiju pozdravili se sa njima sa daj mi peticu ili give me five.
I to je utisak moj o vama kao poslaniku koji jedno priča kada uključi mikrofon, a drugo radi iza leđa kamera. I vi ste ovde njihova logistička podrška u sali. Oni napolju, a vi ovde u sali. I to je moja ocena i to je moje pravo da kažem ovde. I mimikrijom nećete postići ništa. Ili vaša poslanička grupa bojkotuje rad parlamenta ili ne bojkotuje. I tačka. I to je vaša interna porodična stvar. Vi to raščistite i vratite se u parlament, pa nas obavestite kome vi zaista pripadate. Ali građani Srbije moraju da znaju da ste se vi sa Boškom Obradovićem, sa Ivanom Kostićem, sa liderima Saveza za Srbiju, kad su pokušali da ovde naprave haos i da izazovu tuču ovde, srpsku tuču, ovde u parlamentu, pozdravili sa Give me five. I ne osuđujete njih, nego ko je kome dao reč i koliko sekundi ko ima da govori. Ne znam kome pripadate, definišite se, dogovorite se preko praznika sa Sandro Rašković Ivić, sa Jeremićem, sa vašim liderima, jer bojkotujete ili ne bojkotujete rad parlamenta. Na član 16. amandman je podneo poslanik Marijan Rističević. Izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani gledaoci, svima je jasno da ljudi koji primaju platu, a ne rade, došli su da ometaju nasilno ljude koji rade. I ne treba previše objašnjavati da je među organizatorima bio i neko sa moje desne strane i da je zato bacao pet, jer je uspeo delimično da ubedi ovog da napravi taj haos. Ja mislim da on treba donese pet potpisa da znamo da ta poslanička grupa postoji, a ne da baca pet. Dame i gospodo narodni poslanici, ja želim snažnu srpsku vojsku koja će proisteći snažne srpske ekonomije, koja će iznedriti i politički jaku Srbiju i vojno jaku Srbiju. Ne može nas sprečiti niko u regionu, a potrebe samim time šta se događa oko nas. Potrebe da imamo snažnu vojsku koja je proistekla iz snažne ekonomije više nego dokaziva. Dame i gospodo narodni poslanici, ja želim mir. Želim mir i Đukanovićim pristalicama. Srbima, sunarodnicima, državljanima Crne Gore, srpske nacije i pravoslavne veroispovesti, želim da odbrane svoje svetinje u miru, mirnim sredstvima, jer su to zaslužili. Moram da kažem, kako beše, vrijeme je najbolje rešeto, Njegoševo, svaka vlast pada, pašće i Milova. Crna Gora jeste suverena nezavisna država, ali ja verujem, čvrsto verujem, ako Srbija bude ekonomski dominantna i vojno dominantna u regionu, ja verujem da će se mnogi Milogorci setiti i vratiti svojim srpskim korenima i Crna Gora će biti država, ali i srpska država. Hvala. Zahvaljujem. Reč ima ministar. Ja želim da se zahvalim svim narodnim poslanicima koji su učestvovali u raspravi, svima koji su svojim argumentima sučelili svoja mišljenja, koji su građanima Srbije pokazali da mislimo o Srbiji, da poštujemo vojsku Srbije, da volimo svoju vojsku, da volimo svoju Srbiju i želim svim građanima da se izvinim zbog ovog ljotićevskog upada u Skupštinu. Želim još jednom da poručim svima da se sukobi među Srbima ne smeju nikada, nikada, nikada više ponoviti, da sve na šta smo upozoravali, nažalost, se desilo i želim samo još jednom da kažem da mi je beskrajno žao što će sada svi neprijatelji Srbije ovu odvratnu sliku pokušati da predstave kao sliku Srbije. Sad će pokušati da izjednače ono pravo batinanje i ono pravo nasilje u Crnoj Gori, će pokušati da izjednače i da naprave uravnilovku između Beograda i Podgorice, da pokažu kako je sve to u suštini isto i kako se svi mi ponašamo na isti način. Istina nije takva, vi ste ta istina, vi ste to bolje i lepše lice, lice koje treba da okrenemo prema svetu. Hvala vam ako podržite zakone, ako podržite strategije, hvala vam za poverenje prema Vojsci Srbije i svojoj zemlji. Hvala vam.
Hvala. Hvala ministru. Pošto smo završili pretres o amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i u pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i u celini. Samo da se konsultujemo za kad možemo da odredimo glasanje. Pola četiri? Da. Dobro. Saglasno članu 87 stav 5 Poslovnika Narodne skupštine, određujem petak 27. decembra 2019. godine sa početkom u 15:15 kao dan za glasanje o tačkama dnevnog reda 10. sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2019. godini.